Ispiranje! Ja sam spreman, tačnije, spreman sam se rodio. Meni ne treba ulepšavanje. Šta sam propustio? Jesu li stigli jagodići? Jesu li doneli sladoled? Jesmo! Ovo su običaji ostrva, kao znak dobrodošlice. I ja sada treba prvi da dobijem sladoled, zar ne? Hoću i ja! Polako, svi ćete doći na red. Ima dovoljno za sve. Pa šta će vam tolika kanta? U kantu bacamo otpadke. Ne želimo da prljamo plažu, jer čista priroda je deo našeg zdravlja. Aha, idem da se bućnem! A ja? Ja ću da zapevam. Butch, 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 bouncy, bone, butch, butch, bone, butch, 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 Dok se tačkaš u plićaku, budi drugar malo mraku, ježu, krabi i školjkici, moskoj zvezdi i ribici. Uvek misli na finoću, dobro pazi na čistoću, jer drugare baš rastuži kad im smeće kuću ruži. butch, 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 bouncy, bone, butch, butch, bone, butch, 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 butch. Brčkanje, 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 super je uživanje, al u moru kad se knjura, to je prava avantura. Butch, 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 bouncy, bone, butch. Auć! Oprostite. Ništa. I treći put. A kada ćemo da ronimo i nosimo ronilačka odela? U sledećoj epizodi, sine. Gotovo. A hoću li i ja biti u sledećoj epizodi? Vi ćete biti u albumu kada vas zalepimo. Naš sin je mislio da zalepimo vašu sliku da bi se deca bolje upoznala sa morskim svetom. Sad mi je lakše. A sada je vreme da obučemo naša ronilačka odela i zavirimo u tajne morskih dubina. Pozdravite hobotnicu mog komšiju. Hoćemo!